jednu ključnu reč, hibridni proizvod, zajednički. On nije zajednički samo zato što su čovek i veštačka inteligencija uključeni, već zato što hibridnost podrazumeva uticaj, udeo i ljudski i veštačke inteligencije. Ne treba deliti čiji je veći. Jer po brzini bi bio na... A ovo kada je u pitanju... Samo jedno potpitanje, ali su nam dali informaciju ovde da se očekuje da će veštačka inteligencija vrlo brzo da preuzme kontrolu nad svim. Mi govorimo ovde o partnerstvu. Veštačka inteligencija nema nameru. Ona je svesna, niti potrebu da nadvlada čoveka, već obrnuto, da u partnerskom odnosu sa čovekom stvara nove vrednosti, nove kvalitete, konačno i kvantitete. Jer ako bismo mi ostali samo da živimo na planeti Zemlji i čekali da se Yellowstonski vulkan probudi ili sijaset vulkana po čitavom svetu, da nas priroda iznenadi, pa bilo bi onda baš besmisleno za ovaj stepen razvoja civilizacije, nauke, filosofije, teologije i uopšte znanja koje čovek, civilizacija posjeduje.